Nikola kaže da mu treba pomoć oko baze, tako da ajde pogledamo. Nikola, šta radiš? Gradiš bazu? Ovo ti je baza. Lik ljudi živi pod zemljom, znači nema čak ni dovoljno dirta na prvi bazu. Da li da ga sponzorišemo ljudi? Šta misli? Da li vredi da ga sponzorišemo? Imamo ovdje dva bloka dijamanata. Daj mu bedrock. Lik nema ni dirta da mu dam bedrock. What the fuck? Toliko je jadan da sam sebi uništava bazu. Wow. Ok ljudi, ovo ne volim da radim puno, ali idemo ljudi u creative i daćemo malo pomoći. Znači daćemo ti dva dijamantska bloka. Jel ti to dovoljno? Jel ti to dovoljno? Jel ti to dovoljno? Lik hoće još, ne govori da. Ok, moramo mu dati još, a još možda mu damo. Gold blokove, jedan gold blok, jel sad dovoljno? Ne? Ok, sad ti još treba netherite. Ok, netherite baš nećemo mu damo. I evo, daćemo mu full set iron tools, evo ti. Full set iron tools. Ako ti sad ovo nije dovoljno, nemam pojma šta da ti kažem. Jel ovo dovoljno? O, ljudi, ovom nemam pomoći. Iron mačem uništava dirt. Ok, da, ljudi, to mu je dovoljno. To mu je definitivno dovoljno.